Danas nastavljamo sa geometrijom i razgovarat ćemo o paralelnim pravama. Imamo pravu A i pravu B. Kada pogledamo, prava A i prava B nemaju nijednu zajedničku tačku. Dve prave su paralelne kada nemaju nijednu zajedničku tačku, kada se ne seku. Kada bismo ih produžili do beskonačnosti, kao sad ovim isprekidanim linijama, tačno se vidi da se one u nijednom momentu ne mogu preseći. Znači, nemaju zajedničku tačku i one su međusobno paralelne. Matematički se ovo zapisuje A je paralelno sa B. Ovaj znak se čita je paralelno, a ovaj zapis matematički čita se A je paralelno sa B ili prava A je paralelna sa pravom B. Prava A i B nemaju zajedničku tačku, ne mogu da se preseku i one su zato paralelne. Imamo sada jedan zadatak, zapiši koje su prave normalne, a koje prave paralelne. Mi ćemo ovo zajedno uraditi. Vidimo pravu M, pravu F, pravu T i pravu H. Prava M seče pravu F u tačku R, pravu T u tačku O i pravu H u tačku D. Vidimo da ih seče pod pravim uglom. Evo sa pravom F seče se pod pravim uglom, prava M sa pravom T seče se pod pravim uglom i prava M sa pravom H seče se pod pravim uglom. Kada se prave seku pod pravim uglom, kažemo da su normalne. Prema tome, prava M i F su normalne, prava M i T su isto normalne i prava M i H su međusobno normalne. Znači, ovo su normalne prave. Sada pogledamo odnos prave F, prave T i prave H. U kakvom su one međusobnom odnosu. Prava F i T nemaju zajedničku tačku, one su paralelne. Prava F i H isto nemaju zajedničku tačku i one su paralelne. I prava T i H su paralelne jer nemaju zajedničku tačku. Koju god od njih da produžimo do beskonačnosti, one se nigde ne bi presekle. Prema tome, one su prava F, T i H su međusobno paralelne. I imamo još jedan zadatak koji se sastoji od nekoliko delova. Prvo pogledamo u kakvom su odnosu prave A i B. Na prvi pogled nemaju nikakav odnos. Međutim, pošto prave mogu da se međusobno produžavaju, produžimo pravu B, vidimo da prava A i prava B se seku pod pravim uglom, prema tome prava A i B su normalne. Imamo pravu F, pravu S i pravu Y. Odmah se vidi da prava F i prava S se seku pod pravim uglom, znači one su normalne, a pravu Y ćemo produžiti, da vidimo u kakvom odnosu je u odnosu na pravu S i pravu F. Pa vidimo da se Y i S seku pod pravim uglom i one su normalne, prema tome prava F i S su normalne i prava S i Y isto su normalne, a prava F i Y međusobno nemaju zajedničku tačku, mogu se produžavati i da se ne preseku, one su paralelne. I na kraju imamo pravu D i M. Vidimo da one se ne seku pod pravim uglom, nisu normalne, imaju zajedničku tačku, nisu ni paralelne. Ove prave, prava D i prava M, se seku u neku tačku koju ja trenutno nisam obeležio, ali one se samo nalaze u odnosu da se jedna u odnosu na drugu seku. Prava D i prava M se seku. Za domaći zadatak imate da uradite na strani 54. i 55. i to do nedelje, do 18 časova. Slikate domaći i šaljite u nedelju u 19 časova. Znači, imate dovoljno vremena da pažljivo sve uradite. Crtajte tamo olovkom u matematici, u radnim listovima. Nemojte da žurite, pažljivo čitajte nekoliko puta zadatak pre nego što ga uradite. Pogledajte u kakvom odnosu su tamo prave. Kada ih crtate, vodite računa da budu lepo nacrtani i da svaka prava bude obeležena onako kako treba. Pozdrav, drugari!